Ja sam Sirina, i to je moja primara. Primarna misija je slobodna Makedonija. Ja sam Hacar, i kolje, i hrače.
sunt i Andre, i Petre sunt i Șocu, i Ioan sunt i Goran, i Iordan sunt i Lubișa, i Pasta sunt i Renio. Ja sam heroj od Makedonije. Moja ta misija je da ja branam slobodu. Ja sam Kiro Vidunov. I po presiji znam. Makedonija je sve što ima. Ja sam Bobas. Ja zvem vam Makedonija. I vlada hrabrost. I makedonska da gordost. Ja skažem vam precite koja za grižanje Evropije i drugi da je. Ja sam Toše. Ja sakam site. Site ne sakam i znam. Makedonija naviva za vas. Ja sam Karolina i sigurna sam da neka naš uspjeh od nas zavisi. Ja sam Marko Međinovski i Beuteri. I sam nekaj sa Kažnjama. I sada te kombinađa i se osvojim na svetu. Ja sam Kire, Kire Lazar. I ostavam srce na terenu. Za site vas koji znajate od kogo da verujete i od kogo da učite. Ja sam Goran Pande. Una magija, grande di Macedonija. Futbol zbližava, futbol postoji. Ja sam Vlatko Iljevski i znam što napravite za Makedoniju. Lijele ljudje, što napravite? Lijele ljudje, što napravite? Za Makedoniju, za nas, za idite generaciju. Ja sam Marko Čalasa. Čudo to od djete. Od Microsoft, a od Makedonija. Ja sam Makedon, Makedon Dimitrovski. Manja je genij od Tetovo, od Makedonije. A ja sam samo mal učenik. Na moji dike ruske site bije, od koga učam. Od vaše poznanje i hrabrost, slobodno sam na slavom i nad gradom. Sveti patoka sam na moje kjerne roje. Neka pravda, neka pravda! Budi i ti neći heroj. Biti!